Nastavljamo tamo gdje smo stali. Rekao sam da ćemo da imamo seriju, tako da kažem, lekcija. One nisu zaista nešto mnogo teške, čak ovaj učerašnji, ovo bi trebalo da verovatno da budu jedan čas po planu, programu piše. Ali mislim da je bolje da radimo i kraću lekciju, pa primjer, pa domaći, pa onda opet lekcija, primjer domaći, da to razdvojimo, da nema te dve lekcije u jednoj. Nalazimo se u prostoru, tako da kažem. Prijavit ćemo se, ja sam počeli da... Ne možemo domaći da radimo. Ajde, mi sam vas učeo. Pa ja da radim, a ti će sigraš. Dobro, što ja nemoj da sigraš. Šta radiš? Pa pusti ga šta radi, on se pravi. Žonglira. Što se desilo s tim koračkom? Dobro, ajmo se razmo. Znači, u prostoru smo, napravili smo tri osnovna geometrijska elementa koje ćemo da posmatramo, to su tačka prava i ravan, i imali smo do sada odnose tačka prava, tačka ravan, i juče smo imali prava ravan, okej? I tu smo vidjeli da prava koja je tri položaja ima u odnosu na ravan. Prava i ravan u prostoru, tri položaja, da čujemo? Može da se nalazi da... Može prava da bude u ravni, tako je da joj pripada. Može da je seče, da probija, tačka prodora, jedna zajednička tačka i da bude paralelno. Ok, imali ste domaći, ja sam da ste to uspredi uradite, domaći je bio isti kao u školi smo radili samo, što bi ste rekli drugi brojari, znači je bio ostavio slovo. Sad radimo bi moje... Yes, sad radimo odnos dve prave u prostoru. Odnos dve prave prave u prostoru. Drugi put kucam za isto. Isto? Malo da sam kucao zato što si pričao. Ja pričao? Yes. Ne tražimo uopšte razgovor sa tom, samo sam ti rekao. Ti kažeš u redu i više ne pričaš. Ako ćemo se ispričati, ispričat ćemo se kafa i kada će pričati. Ok, onda sve pravo prostor, molim vas, ključna reč ovde je prostor. Da nije te reči, mi smo ovaj će radili. Samo smo radili odnos dve prave u ravni. Ajde, brzo se podsjetimo. Ajde, nemam sad ovaj, pošto smijemo da sad ne prilazi, neće se vidjeti da si prijeti da si. Evo je ravni. Okej? Evo su dve prave. U ravni su, ne mogu da iskaču. Van. Koji su međusobni njihovi položaji? Znači, mogu da budu paralelne, ali tako? To znači da ne imaju zajedničke tačke. U redu? I čim mrdnem jedan, malo, ovaj će se preseći. Ok? Znači, paralelne su, nemaju zajedničke tačke, ako imaju zajedničku tačku, onda se seku, jedna. Postoji onaj marginalan slučaj kada su sve zajedničke tačke, onda se poklapaju, ali to je onda u stvari jedna prava suštinski. Tako da ne moramo to da nešto posebno vreme za taj slučaj. Znači, pravimo ovo da se seku i da budu paralelne u ravni. E, ajde vidimo u prostoru. Crtamo ovo šta? Crtamo ove naše kocke, može? Ej, treba nam tri kocke. Ajde sam ići. Malo će nam dosadno ove kocke, ali može moj. Sad već ste sposobni da ih brzo nacrtamo. Da, crtamo tri, jednu pored druge, samo nemojte da označavate, nećemo slobodno. Označavamo za sad. Opet kažem slobodnom rukom, nemojte vajiti te linije, jer nemoj da imamo tu veštinu da možemo slobodno zrukom da nacrtamo, bar ovo je najosnovnija geometrijska tela, jer je i heksagon, to je heksagram. Dobro. Ok. Ne može. Jasno vam je da možda sam nacrtao tri kocke, će biti tri kocke. Evo kako ćemo uraditi. Nacrtat ću jednu istu pravu, dakle da kažem u sve tri kocke, pa ćemo onda vidimo koji su međusobni položaji koje može neka druga prava da zauzme u odnosu na ovu našu prvu. Pa evo neka ta naša prava bude ovako.
prava A, prava A i prava A. Namjerno koristimo ova temena kocke da bismo lakše uočili. A da, svuda isto, isti položaj nastaviti da bismo mogli da uporimo. I sad, evo ovdje jedan trenutak dok vi završavate te vaše kocke. Znam da vam polako postaje dosadno, a imat ćemo još dosta puta kocki koje će nam služiti za neke odnose, na neke odnose uče. Zašto koristimo kocku ili kvadran? Možemo i kvadran, plače se crta kocka. Zato što je to najbolji model prostora u kome se nalazi. Okay? Nama treba neki model prostora da možemo da ga posmatramo na dvodimenzionalnom crtežu. Mi se sad nalazimo u jednom kocku, tako. Manje više ovo učenice nije kocka, više kvadara, tako dužine stanice nisu baš iste, ali vi se u njoj nalazite i upravo smo taj model stavili na tamo, ok? Vi kada uradite, u sobi radite neke zadatke, opet se nalazite u sobi koja je neki kvadar ili kocka. Zato nam je kocka najbolja za ovaj... A razvod je ovo nije kvadar? Molim? Nije ni kvadar. Ovo nije ni kvadar? Nego našto što? Šta? A šta ovo? Čovjec? Da. Jeste. A nije ima ovako pošto. Dobro, da. Ima, ima. Dobro, znamo si. Ima, da, manzi. Zaduše, nije mnogo. Ja odavde se ne vidi zato što je okrećen. Ja vam da je bunom, zaista ne vidi da ima mali ovako. Vidi se ako se... Dobro, dobro. Okej, a uvijek bravo si. Ajmo! Ajmo prvi! Prvi položaj. A ono je najprostiji, u prostoru. Dve prave mogu da se... Seku. A nastavimo pravu koja seče pravu planu. Naravno, postoji beskućno ovo takvih pravih. Ajde nastavimo neku koja nam je laka za uočiti. Evo ovo. Evo je prava B. I presična tačka neka B. Znači prava A presi pravo B je tačka B. Ok? Za ovako dve prave ćemo reći da se seku. A šta to piše? Seku. A presi B je tačka. Šta? A presi B je tačka B. Presi ću. U redu? E, vidimo. Ovo je jasno, ne moramo. Znači, ovo je već odnos koji smo imali u ravni, tako da ne moramo da ga mnogo objašnjamo. A i drugi koji poznajemo odnos. Tako je, mogu da budu, da li dve prave mogu da budu paralelne i u prostoru? Mogu, da. Mogu, tako, evo, paralelne su u prostoru. Evo imate linije na podu naše, od ovih, ovog poda koja kako pravi, ovaj dašćica. Podje, mi se nalazimo u prostoru, nema veze što su sve na podu, vidu? Paralelne su, okej, okay. Evo imate, da, evo linija neka, pa i linija, evo, gdje vi ima sve to paralelne. Tako da, postoje paralelne u prostoru, ajde nacrtamo neku koja je paralelna sa. Gdje će te nacrtati? Na drugoj strani. Na drugoj strani, znači paralelno, sve su to sad paralelno. Ali ajde nađemo neku koju ću lako nacrtati. Evo ovo. Znači isto kao A, desna bočna, ali samo na levoj bočni. Znači mi je jedno pitanje. Namjerno sam ovako malo produžio, čisto da znate su to pravi, nisu duži, nego su pravi. Kad ćemo i da prestanemo da radimo kocki to, kad ćemo da radimo se obraženo. Da. Pa moramo završiti. Imamo pismenu vežbu za 3 nedelje, reći vam tačno kad. I time završavamo. Dale se i pisa pismenu vežbu, pa se ovo nastavljamo sa problemom. Šta je, problem je geometrije? Ne, pa dosta ne kocki. Da, dosta. Šta, dosta je? Kocki su dosta. A dosta je kocki, rekao sam imat ćemo kocki. Ja na testu uvijek dajem ove kocki, znate. Testu dajem kocke uvek, zato ih malo forsiramo. Rekao sam zašto, zato što su zaista najbolji moment. Šta pišemo? A paralelno sa B. Kakav im je presjek? Pa nema. Nema, prazno su, odlično. Zovemo ih paralelne. Paralelne prave. Evo, sve ljudi. I to je ono što smo već znali. Ali u prostoru, evo da imamo još jedan bolj interesantan položaj. Ok? Da. Evo čujem, ja sam to pomenjao u nekim prethodnim lekcijama da moramo ovo da razmišljamo i šire. Jer, pazite, vrlo lako ćemo naći, oko nas se nalazi taj treći položaj, maltene su u njoj.
Evo, zamislite sledeće, da se krećete Kolinski most u Koronu, okej? Okay? Kolinski most, znamo, ne? Znamo? Znamo. Zato da idete kako vidite da ovo su Smederevski most. Ovo je A zato što je oni ti most dolaze do Smedera. A mi ti most dolaze do Kovina. Pa ga mi zovemo Kolinski, a oni ga zovemo Smederevski. Okay. Most preko Dunava kod Smedera. Redu? Poznati kao Kolinski most. U redu. Znači, Kolinski most, idete kolima i neko se kreće nekim čamcem, brodićem ispod Kolinskog mosta. U prostoru ste, u redu, kreće se nekim pravom. Ajmo da vidimo koji je to odnos. Da li se seku? Ne. Ne seku se, da bi se se... Da se seku, to znači da biste u jednom trenutku mogli da se sudarite. Tako. Definitivno ne možete da se sudarite ako prelazite preko mosta kolima sa brodićem koji ide u drugu. To je jasno. Znači, ne seku se. Da li su paralelne? Na što? Na nekom. Da, tu imamo malo dilemu, jer mi znamo šta je paralelno do sad bilo. Ali da li možemo i ovaj položaj da nazovemo paralelno? Pa ajde da vidimo da li imaju neke osobine paralelnosti. Prvo, vi znate na primjer iz fizike šta znači da su paralelni pravci. Okay? Šta znači da su paralelne prave? To su oni isti pravci. To znači da biste mi i taj brodić bismo morali da se istim pravcima krećemo. Istim smeru ili suprotnim smerovima, to je nebitno. Bitno je da je pravac isti. Okay? Evo znamo, sećamo se sve pravac iz fizike. Pravac, smer, intenzitet, to su tri osobine vektora. Ali to nije tako sad. Da, ali to ovde nije tako. Da, ali to ovde nije tako. Što znači, tu osobinu paralelnosti nema. Još jedna osobina je vrlo bitna za paralelnost. Mi je, ne pominjem baš što preteramo u osnovnoj školi, ali će se pominjati dosta u geometriji, a to je osobina da dve paralelne prave imaju konstantno rastojanje. Ok, znamo što znači konstantno, ne promenljivo, isto rastojanje. Kad uzmete bilo koju tačku sa ove crvene prave i povučete normalno ka plavom, to je rastojanje, rastojanje pod pravim uglom, svaka normala i svake tačke crvene na plavu, paralelno pravo je potpuno iste dužine. Ok? Tu se vrlo lako vidi, ajde, ovde nemamo one pločice, ali, na primjer, šine voza. Okay? Voz se kreće po šinama. Šine moraju budu parne, tako? Da. Zato što rastojanje njihovo mora bude konstantno, jer sve vreme prolazi voz, čije je ona osovina sa točkovima potpuno iste dužine, nepromenjiva, tako. Znači, njihovo rastojanje mora da bude isto. To se takođe vidi kod šina, znate oni, one daščice između šina. Da. Kako se zove te daščice? Pa, pragovi se zove, okej? Okay? Ti pragovi, te daščice su, kakvih dužina? Sve su potpuno iste, okej? Okay? Mislim, one imaju neku funkciju, tako da malo učvrste tu paralelnost, ali baš zato što su sve iste, to znači da su paralelne prave, produše šine malo iskreću, nisu baš uvek prave, tako? Ne mogu da skrenu po velikim uzorom, to je ovo za skretanje, tako. A su ono moji fizički, čak i kad se uvek je paralelno, uvek je, ne može. To je zbog osovina. Okej, okay, osovine su uvek iste, nema osovina, ne može da sad okej, okay, ima nekih modernih vozova, sa malo drugačije, nisu ni šine takve, drugačije su, imate one uni vozove, što znate ono u Japanu, što nemaju šine, one su, se kreću po ovakvom luku nekom. Okej, okay? Magnetnom luku, ali tako da, ne sad ne ulazi. Znači osobina, da se vratimo, da opet odemo malo previše, osobina paralelnih pravi da imaju potpuno isto rastojanje u svakoj tački. Kako je rastojanje kad se krećete ovako, mostom i Dunavom? U jednom trenutku ćete biti, kaj ćete biti najbliže? Najbliže. Najbliže ćete biti kad budete šta? Tačno, jedna iza druga. Ok, brodić u odnosu na vaš auto. Svaki drugi trenutak je, sve ste dalje i dalje. Znači, vaše rastojanje se povećava. Pa samim tim, uopšte, ovaj položaj ne obuhvata nijedna od bitnih osobina paralelnosti. Što znači, nećemo moći da kažemo da su paralelni, nego ćemo reći nekako drugačije. Da se mimo ilaze. Ta reč je, u stvari reč je, bukvalno iz svakodnevnog govora. Okay? Vi vrlo često kažete, ma mimo išao sam se sa živom. Okay? Šta to znači? A niste se, šta?
Niste se sreli sa Žikom, dakle, Žika je išao nekom svojem putanju, vi ste nekom svojem i niste se nikako sreli, mimo išli ste se. E, to otprilike, to znači. Ajde, provamo neku mimo ilazu da nacitamo ovaj A. Ajde, im pomoći. Može preko puta, ali... Dole. Preko puta, ali... Ovako. Drugu lijevu ranu. Ajde, može. Ovo. Jeste to mislim? Da. Okej. Da. Ja sam udušite ovo. Da. A ovo sam i ovo. Ali imat ćemo sad ja uzimer pa ćemo da takođe. Okej? Okay? Jel vidite sad da se oni njima ilaze? Jedna ide ovako, a jedna ide ovako, totalno da dalje od njega. U redu? Možda nije ovo baš najsjajniji primjer, ali ste ga vidjeli, što znači da vama jeste dobar primjer. U redu? A, nije. Nije dobar primjer. Aleksić, a još neko? Ovo skroz dole, levo. Da. Pa gdje ću? Na ovo? Aha, dobro, može ovo. Ok, može ovo. Redu? Da. Hm? Čukić. I ovo nije ovo što da. Znači, te dve su mi ulaze sama. Pošto smo bacio ovo neka stvar ovako. Znači, da li su paralelne ajde? Ne. Nisu. Ok, prekstavamo takve paralelosti. Kakav je presek? Prazan su. Ok. A zovemo ih mi, mo, i, la, z, n, e. Mimo ilazne. I to je treći. A kako se možemo? Odnosno. Nema oznake. Ok? Nemamo neku oznaku koju koristimo svi. Tako da ćemo mi ovdje sad u osnovu razu samo upisati mimo ilazne. Ok, možemo ovako upišati. Nisu paralelne i nemaju lice. E. Samo da izanaliziramo ova tri slučaja još jedno, pa ću najviše napisati, pa idemo na primjer. Da li postoji rana koja sadrži dve prave koje se seku? I ako postoji, koja bi to bila rana ovdje? Na ovoj sekciji, rana. Ravan je na kocki su ove... Da li postoji rana koja sadrži ove dve prave koje se seku? Da. Šta kaže Ljubić? Desna strana. To je ova desna strana, bočna strana, evo ja ću te obrežiti. Znači ova ravan je u stvari ravan koja se drži ove dve naše krave. Jedna i druga, tako? Se slažete? Iki, možeš malo pažiti. Dobro. Da li postoji ravan koja se drži ove dve prave koje su paralelne? Da je jedna i druga prava u toj ravan? Da, dobro. Koja li je to ravan? E, sad ovaj drugo. To je ova ukosna ravan koja seče kocku tako po ovoj bočnoj dijagonali. Znači, evo je ovo. To smo radili jučer neka što smo imali te ravne. Razumem? I treće pitanje je koje? Da li postoji ravan koja se drži mimo ilazne prave? Odgovor? Ne. Naravno, zašto bi ja pitao ako su sva ti odgovora da? Pa bilo bi tako. Ali mora da obrazovati. Šta kažeš? Pa bilo bi tako. Samo je tako. Srstvo da se mi ne imamo. Tako bi se bilo. I bilo bi ovako, a ovo je samo zapravo. A bilo bi negdje neka tačka. Evo kako razmišljam. Ajde kako razmišljam. Ajde neka postoji rana koja sadrži. Znači, ako bi postojala rava koja sadrži dve mimo ilazne prave, šta bi to onda značilo? To bi onda značilo da se one nalaze u jednoj ravi. To onda znači da bismo mi imali taj položaj kad smo radili ravni i položaj pravih u jednoj ravi. Jel, razumete? Znači, ako bi mimo ilazne prave, ako bi postojala rava koja sadrži mimo ilazne prave, onda bismo mi taj položaj već imali kad smo radili položaj prave i ravne. A mi smo malo pre na početku rekli šta? Postoje samo dva položaja. Evo ga, jedan i drugi. Zato postoji ravan koja sadrži ova dva položaja. Ne postoji ravan jedinstvena koja sadrži ove dve prave. Jer da postoji, onda bi se taj položaj pojavio već. Ako su ravni, ovaj treći položaj nastaje kada jednu pravu odlepimo od ravne. Ok? I onda mogu da uočim mimo ilazni položaj. Znači, razlika između paralelnih pravih u prostoru i mimo ilaznih pravih u prostoru
je u tome što paralelne prave, ajde vas dve prekinete, sve vreme nešto. Tako što, što paralelne prave imaju zajedničku ravan, a mimoilazne prave nemaju zajedničku ravan. To piše. Ovako, menice. Ako dve prave nemaju zajednički tačaka. Ako dve prave nemaju zajednički tačaka. I pripadaju istoj ravni. E sad ovdje samo, ja sam malo skratio, ovo pripada istoj ravni, tačnije. Matematički bi bilo preciznije da napišemo postoji ravan koja ih sadrži. Ok? Znači pametno, postoji ravan koja ih sadrži. Ja sam malo skratio, pa malo nepreciznije. I postoji ravan koji sadrži, da ti pripadaju istoj ravni. Danas, onda su te dvije prave šta? Znači, nemaju zajedničkih tačaka, ali imaju zajedničku ravu. Onda su paralelne. Druga rečenica je potpuno ista do dve reči samo. Ako dve prave nemaju zajedničkih tačaka, i ne pripadaju. Znači ovdje smo imali pripadaju, ovdje imamo ne pripadaju. Iste ravno. Opet, to ne pripadaju iste ravni, znači ne postoji ravna koja ih sadrži. Ok? Onda, su šta? Mimoilazne. Mimoilazne. Znači, suštinska razlika u paralelnim mimoilaznim pravama u prostoru je u tome što paralelne, za paralelne postoji ravno koji se drži, a za mimoilazne ne postoji. Ok? Ali ja sam na tebe, sad vidiš? Dobro, ajde sad ću ja da se prebacim na drugu tablu, da radim ovo što ne guram ovaj primjer. Uradit ćemo još jedan primjer. Ok. Primjer. E, sad da mo, pogledajte šta? Kako je dosadio ova kocka? Ne. A već vam je dosadio, ja. Ok. E, samo što ćemo ovu kocku da obeležimo tačkama. Dole je ABCD, ABCD, a gore je A1, B1, C1 i D1. Znači, zadatak nam je, ja ću sad da ispišem parove pravih, pa ćemo da vidimo koji je međusobni odnos tih parova pravih. Ok? I evo sad ću. Počet udžbenika, a poslije u zbirci imate sličan zadatak. Pa ćete moći mogu redno četiti sami. Ove su 2, 3, 4, 5, 6 parova. P. Prva P je AB,
druga P je A, C1, treća P je A, D, četvrta je isto A, D, peta je A, D1 i šesta je B, D1. To su prave P, a hoćemo da vidimo njihove odnose sa pravama, na primjer, Q. Pa ćemo opet Q, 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 Q. Kuku, dobro. I nemamo ovaj kuku koje su. CD. Druga je CD. Kompi disk, CD, dobro. B1, C1. Je treća. Četvrta je B, C1. Peta je A1, D. I šesta je A1, D i šesta je D, B1, D, B1. Ok. I sad samo dok vi ovo završavate, molim se, imam jednu stvar koja je vrlo bitna da vam kažem. Mi se nalazimo u ovoj učionici koja je učionica, vi, jasno vam je da je ovo vaša učionica, zato što je ovo bila moja učionica, tako, broj 9, kad nismo menjali učionice. Kad nismo menjali učionice, kad nismo menjali učionice, ja sam ovde u uglovima ove učionice imao obeležene, šta? Temena. Okay? Znači, kocka. Označio sam temena kocka koje se vi nalaze, tačnije kvadrat, tačnije nije baš kvadra što bi rekla Čukić, ali ajde, neka bude ovaj deo zide, ovih 10 cm na malo preklo. Znači, obeležio sam, znači dole je bilo A, B, C, D, u redu, pa je bilo A1, B1, C1 i D1. Što sam tu uradio? Zato što smo svaki ovakav zadatak mogli da rešavamo tako što smo gledali oko sebe, povezivali tačke i određivali odnose, bukvalno gledajući oko sebe. Vredno? Ovo pričam zato što bi bilo dobro da ukoliko na slici ne primećujete dobro neki odnos, okrenite se oko sebe i pokušajte sami da nacrtati, tako da kažem, u glavi gde se nalaze te prave i da li će se one preseći, ili su paralelne ili su mimoilazne. U redu? A možda nije loše da, pošto je vaša učionica, bar ovoj učionici postavim to A1. Eto. U redu? Samo moram da se penjemo gore. Da zalepimo da je ova tačka A1, da je ova tačka A. Ok? E, u redu? Znači, zamislite, evo, A1, B, mi se sad nalazimo u ovoj kocki. E, ajmo sad da vidimo. A, B i C, D, koje su to prave? Radit ćemo na istoj, da ne stavimo šest puta, jer moći ćemo, neke će biti lake, neke malo teže. A, B i C, D. Kakve li su one? Paralelne. One su paralelne. Da li pripadaju istoj ravni? Da. I koja je to ravna? Da, ravna. To je ravna? A, B, C, D. A, B, C, D, tako je. One i pripadaju istoj ravni, ne seku se, znači paralelne su. Stavite crtica. Neću pišemo rečima, to je P, a da crveno se ne vidi. Koja ću moj dao? Ajde dao. P paralelno sa kupom. Ok? I sad za svaki do ovih para. Može? Da. A, C1 i CD. Opet imamo CD. I sad imamo A, C1. Aha, evo to ću to povuče. A, C1 je šta? To je velika dijagonala, znači A, C1. To je velika dijagonala kocke. I imate DC. To je ivica. Ova. A, B, C, D. Znači, C, D je ova ivica vaša dole, a ovo je velika dijagonala kocke. Šta se dešava sa tim pravom? Seku se ili? Mimo ilazne su, tako, vidi se čak i ovde, ovo ide iza, ovo ide na gore, znači mimo ilazne su. Dobro? E, ajmo sad, A, D, B, 1, C, 1. A, D, to je ovo ovde, B, 1, C, 1 je ovo ovde. One su... Kako? Ostali, čujem dva, dve, dva zvuka samo. Šta je AD? AD bi bilo ovo ovde, tako. Ovo ovde, A, B, C, D, znači A, D je ispod prozora ide, A, B1, C1 bi bilo ova gornja.
Ivica, pa kakve su one? Ne znam. Kakve su noće? Paralelne su noće. Ali koje su? Ali koje su isto različite? Znači, slušaš Nikola? Nemoj se čuo Nato, slušaš za matematiku. Bolje Pavlović, on ima dvojku, a trojku Pavlović. Trojka bila. Dobro. A, D, B, C, 1. Ajmo! A, D, opet imamo A, D, znači to je ovo. B, C, 1. Aha, sad imamo ovo. Evo ga A, D, a evo ga B, C, 1. E, te su mi bila. Molim? E, te su, to je ovaj primjer malo pre, te ste mi malo spustili. Ove su mi bila, znači ovo je Ivica ova, a ovo ide, tako da kažem, desno od, uopšte se ne sreće, znači mi imamo ovo. A razini, možda neki znak da mi bila, ne piši. Pa, ne znam, skratite malo. Mama, sve. Dobro. Dobro, ajme još dve. A, D, 1 i A, 1, D. Evo, njih su crveni. A, D, 1 i D1, ne, A, D1 i A1, dobro. One se nalaze u stvari na ovoj bočnoj strani, levo, seku se, evo neka tu bude tačka P, pa ćemo da napišemo onda, šta? P presjed Q je tačka P. U redu, znači to se nalaze na bočnoj ovoj strani, dijagonale, gdje se seku. Bočne, bočno ovog kvadrata. I? B, D, 1. B, evo planić. B, D, 1. Evo ga. To je opet velike dijagonale ove kocke. A D, B, 1. D, B, 1. Je opet velike dijagonale kocke. Da li se velike dijagonale kocke seku? Da. Seku se, tačno. Znači one se seku neke tačke Q. U nečemu što možemo sada trenutno da nazovemo središtu kocke, tako? Okej? Ne seku se na stranama, nigde, nego baš unutra. Šta pišemo? P presjed Q je veliko Q. E u redu, jasno? Znači s doma ćete imati slično ovako, primjer pa, doduš neće biti šest. A može šest primati? Još jedan. Ne. A polako se približimo u kraju časa, sad još imamo još par stvari druga. Prva stvar je dogovor ko... Jesi ti radi nas? Ti sediš, piši. Ovo je novak, ne znam šta mu je. E, svojili ste i prvo mjesto sad, to je to lepo čuo. Ne. Da ili ne? Kraće čuo. Kako niste? Milo je. Pukli ste? Da. Možda pukli kao ja sam prosto srcu posao diplomu i peka kuće prvo mjesto. To je za šans. A, to su devojčice. A vi ste? Ja sam za šans. A vi ste dečaci, a vi što ste dečaci, na kraju smo koja vrsta svojili? Ja sam treći, ali... Dobro, bolje treći nego drugo, znate kako se kaže, second place is the first loser. Drugo mesto je prvi, dobro, šalim se, dobro, niste loše prošli, znači sledeći put može bolje. Ajmo dalje. Jedan dogovor, molim vas, pred kraj. Pred kraj dogovor. Dogovor o označavanju pravih koje se seku i mimoilaznih pravih na crtežu. Jer i ovdje smo već primetili da neke prave su mimoilazne, a izgleda kao da se seku, pa da se prosto dogovorimo kako će. A dogovor je sljedeći, vrlo je lak. Ovo će biti šta? Dve prave? Tako, dve prave koje se seku. Znači, ako se dve prave u prostoru seku, mi ćemo na crtežu da obavezno tu tačku označimo. Ovo je znak da postoji tačka presjeka. Samo je podebljeno.
A ovako na crtežu kada mi nacrtamo ili vidimo, e to znači da se mimo ilaze. Znači dve, mi, mo, ti, plazne, pravi. Jer time što nismo podebili tu tačku, mi smo stavili do znanja da ona uopšte i ne postoji. Znači da jedna prava ide ispod, jedna iznad ili obrnuto. Redosled to sad ovde nije moguće označiti. Je u redu? Je li jasno? Znači na crtežu postoje ozbiljne razlike između ove dva crteža. Ovo su prave koje se seku, ovo su prave koje su mimoilazne, iako nam na crtežu izgledaju se seku. To je jasno. Mimoilaznim pravama se, na primjer, kreću avioni, tako? Sažno. E, zašto nema super aviona? Ima. Ču rekao su se avioni su. Da. A ja sam... No, osim, znači najveći problem je kad sledeći kad uzvraća. Okej? Okay? Ali tamo gde je gust saobraćaj, to su ovi ogromni svetski gradovi, od desetine miliona stanovnika, gde je saobraćaj avionski užasno veliki. Ovo iznad naše zemlje proleti tu i tamo po neki avion. Mislim, iznad nekih zemalja, pogotovo iznad nekih velikih gradova, je veoma gust saobraćaj. Oni se ne sudaraju zato što ne lete na istoj visini. To je jasno, tako. Iako nekada pogledate gore i vidite da su se oni njihovi tragovi ukrstili, to ne znači da su se za malo sudarili da su se sudarili. Tako. Kako staje te traga? Kako? Šta je to što staje? Kako nastaje trag? E. Evo, slušajte sad svi. Taj trag nije nikako zaprašivanje. U redu? Trag nastaje zato što avioni lete na velikim visinama. Znači 4, 5, 6, 10 km. Okej? Okay? Što su veće avioni, oni lete na većim visinama. Prvo zato što troše manje goriva. Okej? Okay? Zašto troše manje goriva? Šta mislite? Što na većoj visini troše manje goriva? Ajde završimo, molim se. Zato što je manja gravitacija. Okej. Okay. Ej, ajde završimo ovo, ej! Ajde čovječe, strpite se, postavljam ovog pitanja, ajde vam odgovorim. Pošto vas to sigurno interesuje. Na velikim visinama je poprilično hladno. Ja sad ne znam baš tačno koja je temperatura na 10 km ili tu negde, ali sigurno je vrlo blizu minusa. U redu? Motori aviona su poprilično vrući. A ne kažem da su vreli. Ok? I kada hladan vazduh dodirne motor, šta nastaje? Šta mislite? Para. Para. Tako. I ti, te linije koje se prave su u stvari para koja nastaje kada hladan vazduh dodirne bravo motor. U redu? E, ok, dobro. Domaći pišem, teo sam još par, sam imao pitanja za vas, onako da bez pisanja, ali dobro. Strana 29 i 30. Zadaci su 26, 27 i 42, 43. Domaći. Ok? Toliko od 10.